To rekla jedina u lice, dva puta. I to je veoma lepo. Šta ima da mi govoriš kad ja ne radim? Šta ima? Ja sam ti rekla da je tvoje ponašanje... Jebo nebo. Ne. Ti videla pa se degutantno ti. Da. Kako nije degutantno nekom drugom? I to sam tebi rekao. Pa rekao bi mi on prvi da je degutantno. Pa rekla sam ti zato što... Pa prvi bi mi on rekao da je degutantno. Ma šta me briga? A što je tebi degutantno, a njemu nije? Ma šta me boli kurac, kome jeste, kome nije, ja sam ti rekla. A što je tebi degutantno? Zato što bi tako izgledalo. Da, s dobrom namerom sam ti rekla. Tebi s dobrom namerom? Da, da, rekla sam ti s dobrom namerom, dva puta. Kao što te želiš svima i s dobrom namerom. Ja da, naravno. Svima. Zato mi Bog i daje. Rekli, to ja ne meš to nikad, ja to ne pominjem nikad. Jebi da, meni sve daje, šta da radim? Nek ti daš, ja to ne spominjem. Ja želim i sad, ko ti da kažeš da meni ne daje, jel? Jel radim pogrešno, ne bi mi davao i odavno bi bila mrtva. Ali meni ne daje, jel? Ja ti kažem da ti daje, želim da ti daje. Znaš kako ti ne daje? Znači, to je to, tebi daje zato što si dobra, ne? Naravno da sam dobra. Znači, tu smo na istom intelektualnivu. To ome što me pravite lošom, ne može tebe napraviti. Ma ti samo sebe praviš lošom. Nije, to ti samo misliš. Ja isto mislim da isto ti sam sebe praviš. Kako je to tebi degutantno, a drugima nije, nego samo tebi degutantno, ne ti i peti. Zato što pričaju okolo drugi. Zato što si kvarna, ti da si nešto htela, ti bi to radila, nego ti to znaš. Ja da sam nešto htela, ja bi pričala svima okolo, ko što drugi pričaju. Šta je s tobom? Ja, da sam kvarna. Ja se tebe ne ljutim. Ja da sam kvarna. Ti ideš sile, mile, i ovo naš ljubavi, mate, pa to ti kažem. Ne ljutiš, ali ne možeš mi nabiti na nešto što nije. Dva puta došla, zato što je odvratno, a nisam rekao da se udvaraš, nisam rekao da imate nešto, a onda to nije degutantno. Pitaj koju drugaricu, Milicu Veselinović, šta se pričala s njom. Ali to nije degutantno. Kako nije? Što je degutantno? Što da mi ne bude? A što je degutantno? Što da mi ne bude? A tvoje ništa nije degutantno, moje degutantno. A šta je radim? S kim se ja ovde? A pitan. A s kim se ja ovde jašem? A s kim se ja jašem? Zgrlite se, ljubite se. A ja se jašem, pa vidiš da si sad došao na izgled. Ja se pa, zato što je to moj djelj. A što tebe boli kurac što se ja jašem? Šta, će tebi to nešto, će tebe ugroziti? Pa što je zavole kurac? Pa što onda, pa što ti onda degutantno? Vidiš da sam bila dobro namera da ti kažem. A kao što si bila, kao što si... Ja nikdo imao od Ivana Dragića sve krenulo, bre, pušite kurac. Kakav Ivan Dragić, dečko nebitan... A ne možeš mi staviti uz ono što nisam... Ivan Dragić. Pa ne možeš mi staviti uz ono što nisam rekao. To mi pakuju Zorica i Neca, sram te bilo. Ti, ti, ne Neca, ti, samo ti. Samo ja. To samo od tebe potiče. A puši bre kurac. Pa hvala ti. A puši kurac, za to puši kurac. E, ja kad ti kažem. Ja to tebi nikad ne bih pa. Evo ja ti opet kažem, puši kurac to što kadaš sada i što me opinjaš za nešto što me radi. Samo ti, to je samo od tebe. Ma da, ma jes. Zato što je tebi degutantno pa da ti kao se čudiš u buši oni. A ko je čuo da sam ja rekla da je degutantno, da sam ti rekla? Šta to? To je čuo kad sam ti rekla prvi put pre 3 meseca. Šta to? Da je degutantno to što si radio. Kad si prošla? Da! Ko je čuo? O, nije niko, ne. Pa? I šta je? Šta je problem? Ne razumiješ šta ćeš da kažeš, ko je čuo? A ko je čuo kad sam ti rekla ovde isto tako pa ti izmislio za doktora? Ko je čuo? Ja izmislio. Jesam tebi samo rekla ovde? Ja izmislio. Da! Ja izmislio. Jesam ti se zaklao sve živo da je to moje mišljenje. A ja? Moje mišljenje. Dobro tvoje, a ja izmislio. Šta si ti izmislio? A šta ti je degutantno, ako si već toliko dobro, šta ti tu degutantno? Ne razumem, kako je, nikom nije, a šta je, vidi kome je degutantno. Ti, Neca, Peca i Dragić. Danas sam rekla da je degutantno. Četir osobe. Zato što si slagao za doktora. Četir osobe, četir osobe. Ne možeš da lažeš. Ništa ja ne lažem, ne. Ne možeš da lažeš. Ne možeš, Zorice. Ne možeš da lažeš. Ne možeš, vidi, ja te razumem. To, ne možeš da lažiš. I toliko i života i rada i sve, razumijem da si nervoznija. Da si nervoznija, da si kapiraš. Ja sam mislila da ti vidiš na Dragicu, ti si isti Miloš, još gore. Nema zato, pa vidiš da smo sad došli na... Još gori, prijatelju, još gori kad ti ja onda sam ponosan na to. Onda ja sam se strašno zajebao, nisi ti uopšte ponosan. Ja se ponosim time, verujem. Nisi ti uopšte ponosan. A ja se ponosim. Ajde ne jebe vas ni 5%, ni tebe ne možete. Na kraju će rekao šta nismo. Tako je, pa ja to izlačem. Ja to izlačem. Šta nismo? Možete očima da me... E, sad smo došli na istinu. Šta je bilo? Sad si rekla pravu istinu. Šta je bilo? E, sad si, viš kako te ja navučem da kažem. Ti mene navučeš. Ja te navučem. Ne može mene niko da navuče. Ja te navučem. Ne može mene niko da navuče. Da sam gori od Miloša. Što sam gori od Miloša, rekla si ja poštoješ Miloša. Zato što si bezobrazan, poštujem ga. Ali prema vama je zasluženo takav. Ko?
On. Prema meni? On, i prema, da, da, prema tebi baš. I prema Banetu? A malo manje, Banet bolje od tebe. A sad je bolji, a malo pre bio ja bolji. Pre par dana. Slučajno nisi bolji. Slučajno, sad sam pokazao pravo svoje lice. Zasluženo je? Pravo lice si sad pokazao. A kako je zasluženo promeni takav? Tu ću se zaustaviti. Kako? Tu ću se zaustaviti. Zaustavit ću se tu. Ma samo šibaj, šta, nema veze. Zato sam ti sad ti pokazala pravo lice. Ne, ne, ma ti si odavno, pa samo što se foliraš. Ti si odavno, ali se foliraš veliču. A kako sada? A te fore, meni ne može, te seljačke, nama znane. Meni pa ne znam baš ko je, ja ne znam baš, ja baš ne znam ko je namazan. Tvoje seljačke fore namazan, ja znam muda i kažem ti u lice. I ja tebi kao... Ja bila sam najdobronamernija. A tek ja prema tebi. Mrziš me, mrziš me, Mikice, ne možeš mi ništa. To ne, ne možeš. Ja sam institucija za tebe. O, to je, to nikad neću osporiti. Naravno. A šta je to, kak je sad to vezano sve? Jebi ga ima, zato me ne možeš. Jer drugi razlog ne postoji. Da, ti. Ja, tebe. Ti. Pa najmanje ja, Zorice, to i pominjem i me to ja, interes, drugi ti, to, ne ti to jako dobro znaš. Ne postoji drugi razlog, Bojanić. Videli smo mi Marković od prvog dana. Ne postoji drugi razlog. Koji je ne, drugi ne. Razlog? Ne, a znaš koliko ne. Me kurac voli za karijeru i za sve, ja otišao, nisam bio 10 godina tu i opet sedem i odeš. Mene još više. Ma ne, ali to ti ja nikad nisam osporio, kakve veze ima to si. Mene još više. Ne, to ti misliš, ali si sad pokazala pravo lice. Da sam ja, znači, gori od Miloša, pa ti si kako pokazao za njega, da, a kako misliš... U ovim relacijama da. A šta? Pa u ovim relacijama da. Pokvarenim, de... namazanim, de... seljačkim i ostalo. Ja, to ti radiš, ja ne. Ti i ja, ti meriš mene ti i tebe. Radiš, ti, znaš koja je... Ali nemoj na mene da znaš koja je tu razlika, Zorica? Velika razlika. Ogromna. Ogromna razlika. Kao što je razlika... U... Ja imam vude i kažem odmah. Evo ali i ja. Ali ne možete mi od pileta jebenog nabijati 8 mjeseci nešto što ne radim. Ko je... I pušite svi kurac, ti jasno, bre. Ja ti nabijam pile. Ti! Dokazalo se šta ti. Je bilo i kako i šta... Pokazalo se i sve će se ko je prvi... pokazati kad budeš izašao napad. A ko je prvi krenuo? A ko je prvi krenuo? Molim, ko je prvi krenuo Džonom? Ko? I Zorica Marković. Ja krenuo Džonom, što sam rekao krenuo. Da si fikus. Ja to strašnije od pile. Ja, ne mogu da je. Onako namazano, perfidno. Kao. Ja, perfidno te. Da. Sad si rekla, rekla dobronamerno šta misliš, Zorice Marković. Da, od pileta, rekla, ja zvala da je Uroš. Da si mislila da sam na dragicu, sam ali sam gori od oca. Bojaniću, samo sam vas pustila. Koga? Mnogo ste naivni. Ko? Ja sam znala da je Uroš ukro pile, od pileta me jebete. Pa što mi nisi rekla da je... Ali ne može, pa neću! Pa namerno, što nisi rekla ko je ukrao? Ne, neću, zato što si tada pokazao pravo lice. Koje nismo li se nisiko ti ništa ni radi? Ne, a to je bilo bilo pričaš bez veze. Ja pričam od tada da pokušate da me gazite, ali ne može. Ja tebe da gazim, ti. Kako te nije sramota? Ti. Kako te nije sramota godina i svega da kažeš da... Evo, 30 dana do kraja si pokazao sve. Ti ustala rekla pričala da ti degutant... Pričala sam s tobom 20 ćeš... puta kao čovek, ne vredi... A ja sam s tobom... Ti si čovek! Šta kako? Ni loš si čovek, ne vredi pričati s tobom. Ne ja, vredi. Okej, okay, dobro. Ne vredi, ne vredi, treba ti da bude sramota. Vidi. Naš, opet ka... ti kažem, kad budeš izašao, vidjet ćeš. Kad budeš... A onda će ti biti sramota. Znaš kad, ima, znaš kad imaš muda. Onda će ti biti sramota. Znaš kad imaš muda. Kad ovako se iznerviraš, pa onda ideš da... Ja uvek imam muda. Ne, uvek ideš imam samo muda. To, i za to što ti strana, pričaš da ja radim. Ja nikad... Ja da to ne. Radim, prijatelju, ne bi znao gde je levo. Ko bre? Ti. Pa sad kažeš malo pre sam namazan. Ja ti kažem ne bi znao gde, si, gde je levo i da si namazan još 1000 puta. Znači da si namazan jedan. Nemaš pojma koliko ja da mogu da budem kvar. Aj pa, e! Prema tebi nisam. E, to je prema sad... Prema tebi nisam. A znaš šta najče? Po zasluzi. Po zasluzi, Bojaniću. Isto. Po zasluzi. Ja ne možeš mene šaltati, nisam te uvredio ni jednog dana, niti ću te, to te boli. Ništa. Ti mi da izvučeš da ja tebe uvredim, ali te neću uvrediti. Ma ti ne možeš me uvrediti nikad u životu. Ni tebe, ali ni tvoju porodicu. Ali ti mene porodi. Nikad u životu nikog, ne možeš uvrediti. A ti si rekla kada si rekla... Ti si rekla, mene dovoljno izvređao, da sam perfidna, da sam volična, da sam kvarna. A jesam ti vređao porodicu? Šta je to? Šta je to? Jesam ti vređao porodicu? Šta sam ja tebi vrela porodica? Kompletno, od koju? Najmanjeg Miloša do najstarijeg. Pa rekla sam da ste sve... pokvareni.
A svi smo sad to... To, zato što si ti meni rekao da, da svašta usledi ja, isto. Ne znam šta da kažeš i šta da... Šta ne znam šta da kažem? Kako te nije sramota? Jesi rekao sve najgore, šta? Kako te nije sramota godine, pa kako, ljudi koji nas gledaju? Pa mali ti moje godine, pa i ti si mlada u kurcu, kako tebe nije sramota? Kako te nije sramota godine? Pa kako tebe nije sramota? Da se svađaš sa mnom i koji te nikad nisam uvredio. Kako ti nije sramota? Ti se svađaš sa mnom, ti mene celo večer prozivaš. Ti mene prozivaš i provlačiš se kroz svaku temu. Da ja pomognem njima da ti njih seliš. Slušaj, zašto nisi... Nisi mi tema uopšte, nisi mi interesantan. To je problem što sam ja to rekao. Moj fokus Jana Čurčić, ne jebem više nikog, ništa ne zanima tebe, niste nam tema uopšte. A što? Šta hoćeš? Ako nije tema, što si komentarisao? Pa ne znam, a što si ti, a što si ti večeras na mene provukao? Jesam ti prišao prvo u haljini, kad si došao na početku, kad smo ulazili, preko Zorice, jer ti ne sećaš, kako ne, ja vidim kako me gledaš, ja rekao, to moje dete, pa ovo ono, a sve moje dete, pa sve pumpanje. A moje dete, pa evo ti, od prvog dana pa do dan danas. Pa evo sad, da sam kvarniji od Miloša. Evo, da sam kvarniji od Miloša. Daj mi argument pumpanja. I da on kao prema meni... Ne skreći temu. A evo sad mi to, evo ti. Odgovori. Evo, ovo je najgore. Šta? Da sam kvarniji od Miloša i da on namerno meni... U realityu, da. U realityu? U realityu, da. Sad je u realityu. Pa mi smo u realityu, nismo napravili. Pa ja ću onda pobediti. Pa pobedi, ja ti želim. Ja ti želim. Ja ti to želim, veruj mi. Znaš šta te boli? Znaš šta te nikad nisam uvredio. Na mene boli kurac, uzme 200.000, idem kući, majmune, si lud. A što ko mene boli kurac, šta mi radi? Da ovdje što on mene trpate. Ajde ne seri, majke. Samo se zakuni da ja tebe trpam. Evo ja ti kažem, trpa tebe. Ja tebe. Ali ne, mi pokušavate da me trpate. Ali ja tebe. Vi pokušavate da me trpate, ali ne možete, Mikice. Vi, šta vi? Ti, evo ti. A šta tebe, šta je? Evo ti, šta? Evo ti. Sedi s necom i specom. Ja sedim gde sedim. Oni sede kogod sede. Samo ovako ruka radi, samo ovako. Ja samo ovako. To radim, a ti ne znaš... Ja ti nikad nisam... Ti tema nisi. Ti tema nisi. Dobro, pa ja, okej, okay, pa šta je sporno onda? Ti, pa ja ne znam, pitaj sebe, nemoj mene. Ne, ti sebe pitaj. Pitaj sebe, pa ja pitaj sebe, mene nemoj. Ti kad se iznerviraš... A da si ti tema. Ja bi ti rekla šta me boli kurac, bre. Što da ti ne kažem? Ne, znam ja da ti ne prezaš od čega kaješ. Naravno, što ti ne bi rekla? Nego te, tebe ne sad rekla? Jebeš, a ja tebe a nisam vređao. A da se ja više s tobom lepo te... pričam i da se pravdam za nešto više što ja ne radim. Više ja s tobom nego ti sa mnom. Pa zato što više si ja... lud. Šta? Zato što si lud. Ko? Ti, nisi normalan. A seljaku vidi kakva ti je frizura, vidi na šta ličiš. Bez jednog jedine... Šta si ti meni rekao pre? Nemoj da pričaš. Kad sam ja tebi rekao te vraćam, seljaku frizura? I šista mira. Ja znam da si ti zlopamtilo. Šta bre šista vidi, mira? Vidi seljačino jedna, I svi svađe, ti se smeju. I svađe vadiš kontekste. Tako te nije pre 8 mjeseci, jel? Nisam te uvredio. To je isto ko ti neko... Ti meni nisi rekao da sam kvarna na dodeli budžeta. Da sam dvolična. Da sam najgora, nemoj da ja progovorim, da sam ološ, šta si mi sad rekao? To sad isto kažem. Šta? To isto sad kažem, ali neću zato što te gotivim. Ja isto to mislim o tebi, još gore. Ko je? Pa eto, sve što si ti meni rekao, ja mislim o tebi. Mislim, ja tebi ništa rekao. No, jok. Pa ko je rekao, seljačino, pogledaj na što ličiš na prvo, bez ikakve svađe. Naravno, šta ti meni kaže da sam ja kvarna, da sam dvolična, da sam ovako onaka, ja treba da ti čutim. Samo dvolična, ali u realitiju. Molim? Samo u realitiju. I ti isto. Pa dojšta, ja ali nisam ti rekao da si seljanka. Ja te spolja ne poznajem. U realitiju se pokazao gori od svog oca. Ja gorim. Da. Kako te nije sramota? Pa nema... Jebi ga. On makar čuti ili kaže otvoreno. A isto. A ti si jako perfidan. Tebi nikad ništa... Ti ga lepo šupneš onako na finjaka. Tebi. Ali uvek Zoricu provučeš. Kad sam tebi provučio? Meni, uvek. Uvek. Za 9 meseci, mogu kad da si mi rekla... Sve mogu da... Evo ti. Ovo neko prati. Fikus. I beleži. Seljak. Ovo neko prati i beleži, Bojanić. Ja ti ćuto rešen nisam. Ovako, ovo neko prati te uve. I beleži. Posvađali smo se. Bojanić. Došao. Evo pričam ti, rekla si ti dam argumente, što se bojiš istine. Posle svađe smo rekli da nema više svađe. Došao, gledaj, došao Siniša s orkestrom. Bane, pevo, ja te pozvao da pevaš i ti dolaziš radi emisiji. Hvala ti da me nisi pozvao, ja bi bila propala pevačica. Ne, aj sad si baš kvarna. Ajde, ne nabrajam gluposti. Sad si kvarna, vidi. Nabrajam mi gluposti. Što dođeš u radi kao... Ti si kvaran, čim nabrajaš? Ja pozovem kao... Šta? Moju familiju, kao čovjek došao... Šta moju familiju? A što sad ne daš da pričam? Šta je spo... Šta sereš više? Jesmo to raščistili pre 8 meseci, šta je ko kome rekao? Ti si rekla ti kaže. Pa šta hoće sad? Zašto mi diraš familiju i mene, govoriš da sam gori od mog oca? Kad te diram? U realitiju si gori od Bojanića Miloša. Kako te nije sam gori? On makar kaže, ujede za srce ili ćuti.
a ti ga samo perfidno zavlačiš. Zato si gori. Tebi? Pa meni, a i drugima. A kom i kojim drugima? Pa za druge me boli kurac. To sam Manu dirno što sam rekao. Za druge me boli kurac. Ne tebe, samo ja što sam ja Ani rekao. Meni. Ja pričam o tebi i meni, Bojanišu. Ti pričaš o Ani. Meni te fore, znaš šta, ja sam te igrice davno prešla. A ti otvaraš oči pošto...